10% svega što pojedemo treba da bude iz proteina. Deca koja rastu treba da jedu proteine životinskog porekla, a oni se nalaze u namirnicama životinskog porekla, kao što su meso, riba, jaja, mleko i mlečni proizvod. Drugi sastojci hrane su masti, ili kako ih mi stručno zovemo, lipidi. Lipidi. 15 do 30% svih kalorija treba da unosimo iz masti. Koje su masti za nas zdravlje? Biljnog ili životinskog porekla? Znači, svinjska mast je za nas što zdravlje bolja nego maslinovo ulje. Znači, masnoće biljnog porekla su za naš organizam bolje i zdravije su namirnice. Svinjska mast nije zdrava. I treba da se unosi retko i u manjoj količini. Zašto? Zašto je svinjska mast za naše zdravlje loši? Odnosno, da. Mastovica, vojska mast. Molim? Vojska mast. Nije za ljudsku upotrebu. Ja koliko znam, onda se koristi kao mast. Mastovica, ja jedem samo vitamin C. Znači, ako je ovo naše srce, to je najvažniji organ u našem organizmu. U toku našeg života otpuca preko 2 milijarde puta. Srce radi i kad mi spavamo, i kad učimo, i kad trčimo. Ono ne prestaje da radi. Zato treba dobro da se brinemo o svom srcu. Znači, srce ishranjuju tri arterije, to su koronarne ili srčane arterije, kroz koje krv ulazi u srce i donosi kiseonik i hranjive materije. Znači, srce ne može da radi bez hrane, bez kiseonika. Putem krvi, pomoću ovih arterija, srce dobija hranu i kiseonik. Ako mnogo jedemo masnoće, životinskog porekla, one su pune holesterola. Holesterol ima mogućnost da se lepi za zidove naših krvnih sudova. Pa tako se napravi jedna mala naslaga na unutrašnjosti krvnog suda. Pa mi nastavimo da jedemo masno, pa se napravi još jedna mala naslaga i sada krv jedva prolazi, znači, u srce kroz taj krvni sud i za tog čovjeka kažemo da ima visok krvni pritisak. Znači, on ima visok holesterol, a zatim dobije i visok krvni pritisak jer se krv muči da kroz ovaj mali otvor dospe u srce i da donese hranu i kiseonik. Ako on nastavi da jede masno, onda se potpuno začepi njegov krvni sud i više ne može krv da dođe u taj deo srca. Taj deo srca umire i za tog čoveka kažemo da je imao srčani udar ili infarkt. Što znači? Da njegovo srce više nije zdravo, jedan deo srca ne radi jer nema dovod hranjivih materija i ostatak srca mora da radi za ceo organizam. Jer to je isto srce. Ne. Nije. To su srčani bolesnici koji moraju mnogo da vode računa kasnije o svom zdravu. Ne smeju da se fizički opterećuju, ne smeju da se nerviraju, ne smeju da jedu obilnu hranu. Moraju stalno da unose lekove koji su predviđeni za njihovu bolest i da idu kod lekara. Zato, biljne masnoće nemaju ovaj efekat na naš organizam. Ne lepe se za zidove krvnih sudova, ne mogu da ih izgore, ne mogu da izazove ovako nešto zdravstvene posljedice. Znači, zato je bolje uzimati biljne od životinskih masnoća. One su zdrave. Pod tri, treći sastojci hrane su šećeri ili ugljeni hidrati. Čuli ste za ugljene hidrate, često se priča o tome. Ugljeni hidrati. Sve što treba da pojedemo, 55 do 60% svih kalorija treba da bude iz šećera. To mnogo lepo zvuči. Znači, 55 do 60% svega što pojedemo treba da bude iz šećera. Ali iz kog šećera? Da li iz voća, hleba ili iz slatkiša? Slatkiša. Mi kažu da su zdraviji šećeri iz voća i hleba, a da ne treba da jedemo preveliku količinu slatkiša. Zato i hleba da jede šećera. Odnosno, 50% šećera treba da bude iz voća i hleba, a samo 10% svega što pojedemo šećer i slatkiša. I to samo kod dece koja raste. Zašto? Zašto nije dobro jesti šećer i slatkiša?
Što se toliko insistira na tome da se ne jedu puno slatkiša? Znači, kad pojedemo jednu čokoladu od 100 grama, u njoj se nalaze prosti šećer. Da i pojedem sam. Saharoza. Prost šećer se vrlo brzo rastvara u našem želucu i vari. Za 5 minuta sav šećer iz čokolade odjedanput dospe u krv. Jer se lako vari ta namirnica. Je li dobro da mi odjedanput povećamo koncentraciju krvi u šećer u krvi? Nije dobro. Zato u našem organizmu postoji jedna žlezda koja se zove gušterački pankreas. Ona luči insulin. Taj insulin nam pomaže da smanjimo koncentraciju šećera u krvi. Tako što on taj šećer iz krvi prebacuje u ćelije kao hranu. Ako pojedemo neki kolač, isto za 5 minuta, ponovo velika količina šećera jurne u krvu. Ponovo nam treba velika količina insulina da ga spakujemo. A naš pankreas nije od čelika i ako ga iscrpimo pre vremena, sa 30, 40 godina, 50, kad pojedemo nešto slatko, mi više nećemo imati insulina. Naš pankreas će da nam kaže ti si mi iskoristio pre vremena i sad ja više nemam insulina. Raste koncentracija šećera u krvi kad pojedemo nešto slatko, a nema šta da ga smanji. Taj čovek postaje šta? Postaje dijabetičar. Od tog trenutka pa nadalje, zavisan od lekova koji mu smanjuju šećer u krvi zato što nema svoj insulin. Šta se dešava kad pojedemo hleb? I on ima šećera, ali složenog šećera. Da se svari kriška hleba potreban je 1 sat. I ona se ne vari odmah, nego polako. Malo se svari hleba, pa mala količina šećera dospe u krv. Pa se opet malo svali, pa mala količina. I tako sat vremena, znači polako dospeva šećer u krv i mala količina insulina nam treba da ga spustimo na normalno. Ja sam gledam čoveka. Na taj način mi štedimo svoj pankreas i on će duže da nam traje. I zato naši roditelji uvijek insistiraju da manje jedemo slatkiše. Da bi praktično bili zdravi, da ne bi bili zavisni od lekova već sa 30-40 godina. Roditelji da jedemo slatkiše manje od celog života, nego da ih pojedemo u prvoj polovini života, a posle ne smemo da ih probamo. Znači, bolje postepeno, umereno. Zato je taj šećer opasan, nije bez veze što pričamo o tome da slatkiši treba umereno da se jedu.